Đorđević je danas jedino srpsko dete u Prizrenu. Do svoje druge godine Milica je odrastala kao ptica u kavezu. Vi ste Milici i Jevici pružili ruku pomoći onda kada im je bila najpotrebnija. Meni neki moji svoji mi kaže, pa zašto, kaže, bre, druge vere. E pa cilj je druge vere da pomože, a ne svoje. Vi ste se do prošle godine zvali Adem, jeste. A sada se zovete kako? Pa sad se zovem Adam. Navali se šar planina, hajde i obori tri ovčara. Vidiš ono drvo gore? Da. Od ono drvo sve na niže, to sam sve to kosio ja. Iskupljao za grebulja bi donio od ovo žuto drvo ovde. Vidiš ovo drveće žuto? Da, da. Svi smo mi ljudi, treba biti čovek. Teško je u zlim vremenima biti dobar čovek, ali se i u takvim vremenima nađu ljudi u svakom narodu. Jedan od takvih ljudi je Ade Mujović iz Prizrena. To je čovek koji je Milici Đorđević i njenoj majici pružio ruku pomoći onda kada svi drugi u Prizrenu nisu hteli ili nisu smeli. I na kraju je Adem iz ljubavi prema Milici i njenoj majici promenio veru i prešao iz islama u pravoslavlje. I sada se taj veliki čovek Adem zove Adam. Do svoje druge godine Milica je odrastala kao ptica u kavezu, koju puste na sat dva, tek toliko da oseti slobodu. Ovaj prozor dugo je Milici bio jedini dodir sa spoljnim svetom. Milica Đorđević je danas jedino srpsko dete u Prizrenu. Koliko danas ima Srba u Prizrenu? Oko 18 Srba. A koliko ih je bilo do 1999. 12.000. Smeš ti sama da šetaš ispred zgrade slobodno? A zašto? Jel se plašiš nečega? Jeste vi mogli slobodno da vodite Milicu kroz grad pre nego što se pojavio Adam? Nisam, s obzirom na iskustvo koje sam imala prethodno. Znači, oprez, znate, nije to strah. Jer da sam imala strah, ja ne bi uopšte odlučila da ostanem. Bilo je jako teško za Srbe u Prizrenu. 1999. godine oko 50-ak Srba je ubijeno. Znači Markovići, Nešići, Babarogići, Tucurevići. Ja sam mislila da sam ja sad na redu i tu. Noć sam celu provela na kolenima u molitvi Bogu da me sačuva, da me spasa. Evicina želja da ostane u Prizrenu i onda kada su drugi Srbi otišli, imala je svoju cenu. Izveli su me kao najvećeg zločinca. Ispred zgrade su bile okupljene sve komši i susedne iz grada i kuće. I onda su me kolima odveli. Ja sam pitala kvor gde je, oni kažu ma kakav kvor. Lepršale su se albanske zastave, crveno-crne. I od tada počinje svakodnevno, znači uznemiravanje. Lupanje na vrata, zvonjava, nepoznatih ljudi, verovatno sa sela. Bilo i smejavanje, znate, kad vide Srbina jednog, pa se čude kako je moguće, svi su otišli, kako je ona ostala. Znate, ona naziv škinja, škija već kako nas zovu. Uvek kad bi prošli, to i sada čujem, verujte, i prve komšije. Šta je to, neki pogrdan naziv? Šta? Da, pogrdan naziv za Srbe. To samo može ona da zna što je istrpela. To je više, što kažu, tortura istrpela, kosovska tortura. Uzela sam Hristov krst i išla napred, borila se. Evo, nakon 11 godina na svom ognjištu sam. Koliko je težak taj krst koji nosite 11 godina? Pokazat će vreme. Evica je taj krst nosila sama. A šta je sa suprugom? Razdvojeni smo. On ne želi da živi ovde, van Kosova. Ja sam odlučila da ovde živim.
I onda kada je pomislila da su je svi zaboravili i ostavili, u Evicinom i Milicinom životu pojavio se čovek, Adem Mujović. Vi ste Milici i Evici pružili ruku pomoći onda kada im je bila najpotrebnija. Jeste, pružio sam. Šta je u vama probudilo toliku ljudskost? Probudilo me što je čovek, kako da kažem, čovek. Znači, što je pravoslavka, prava pravoslavka, ne na papiru. I što je energična, što je htjela da ostane ovdje na svoje ognjište, svoju kuću da čuva i da na, i svoje ovaj i grobovi svoje da čuva i ognjište i što je energična, što je da kažem znači jedna plemenita žena. Celog sebe je predao, zavoleo je Milicu i mnogo nam je pomogao i dalje pomaže. Nesebično, verujte. I posećivao me kad sam se porodila u bolnici. Svaki dan. Nisi mi rekla koliko imaš godina. 4. Ali se pokazalo da deda ima 80 godina. Deda već ima 80. Ne izgleda tako. Star. Da. Kako deda može da ima 80 godina? Pa može. Može. Zato nam je njega godina 80. On već ne može da trči, jer je sad. Ne može da trči više. A imaš ti želju da trčiš tu ispred? Bog. Deda nema želju. Nema želju. Ali deda ima volju. Da tebi pomogne, je li tako? Dok se vi niste pojavili, Milica je živjela kao u zatvoru. Kako je reagovala kada ste je prvi put izveli na slobodu među ljude? Pa to je bilo interesantno, stvarno ona zahvalna to. Ona ranije se možda i se plašila ili ono, da i se ne prebaci, da i se ono, razumiješ, što ima ška, škije, ono, ta grdna reč, što ne liječi čovjeku da grdi drugoga. A to ima između takvi koji se ne ljudi, ja računam da sad ti ljudi ne ljudi, što tako kažu. A kako su drugi reagovali u prizrenu na tu vašu ulogu, vašu misiju? Pa pazi, ja, nijedan nije izašao da kaže stop. Da me dovati, kaže, šta radiš ti? Da kaže, šta radiš ti, ne smeš. Ili da mi zapretili, da me udarili. Niko nije to uradio. Niko nije. Ja pošten, ja smatram pošten sam, nikome ništa i niko ne treba niko. Ali ima takvi ljudi što hoće da ti uradi. To je naravno stvar u ljudima. Jedan nastavnik mu je rekao, ti pomažeš Srpkinji, nije lepo, to ljudi znaju, ubiće te. I tako. Da je odgovorio, neka me ubiju, znam da sam pravi, da radim pravu stvar i tako da pomažem. Je li vam iko u porodici, u vašoj familiji široj, rekao dosta, Ademe, sa tim, okanite se toga? Pa, rekli su mi. Rekli su mi. Kaže, dosta, ne li je dosta? Nije dosta, kaže. Dosta, ja znam kad je dosta. A vi nemoj da mi kažete. Ama se mučiš. A bre, čovjek je zamučen. Meni neki moji svoji mi kaže, pa zašto, kaže, bre, druge vere. E, pa cilj je druge vere da pomaže, a ne svoje. Ja svoje pomažem, ja sam iz moje vere, ali druge cilj je da ti učiniš nešto dobro. A kako ti njega zoveš? Šta je on tebi? Deda. Kako? Deda Adam. Deda Adam? Znači ti ga doživljavaš kao svog dedu, ja? Je li dobro, deda Adam? Ne može bez njega isto i oni su kao najbolji drugari, tako. Koliko voliš dedu Adama, toliko ga voliš. A on tebe? Au, pa nemoguće. Je li to istina, deda Adame?
Istina, istina. Nije istina. Pa mi, što si nas lagala onda? Lago. A toliko i on tebe voli, dobro. Ovo je gotovo svakodnevni ritual Milice i Adem, šetnja kroz grad i trenuci slobode za Milicu. Milica vas doživljava kao najrođenijeg deta. Imam 5 unučad od 3 sina, a ovo mi je 6 unučad. Oni, ove unučike što imam, jezda su unučike, moj krv je to, nemoš da kaži da nije moj krv. I naš je krv, dobar krv, mek krv, meke ljudi smo, patrioti smo. E sada ova Milica kao više da mi je na duši. Kao više na duši da mi je. Milica je dete kao i svako drugo, željno igre i druženja. Ali strah je jači od te želje. Ovo je Milicin susret s albanskim dečakom iz komšiluka. Nemi pogledi, otpor i čutnja, obostrano. Ipak odrasta bez druge dece. Da, to je teško. Takvo detinjstvo još više otežava nemaština. A od čega danas živite? Danas u socijalnoj pomoći, znači, koje naši daju iz Beograda preko poštanske štedionice. Oko 50 evra i odavde iz, ne znam ko finansira, vlada Kosova ili ko već. Gde najviše voliš da te vodi deda Adam i mamu? U Bize. A na koje mesto? Je li to neka kafana, restoran, je li to crkva, je li nešto treće? U crkvu. U crkvu? A zašto u crkvu? Pa, zato ima služba. Ovo je mesto gde se Milica jedino osjeća potpuno slobodno. Manastir Sveti Arhangeli kod Prizrena. Adam je za Milicu praktično značio slobodu. A koliko su Milici značili ti izlasci iz kuće, na ulicu, među ljude, u crkvu? Mnogo su značili, pogotovo u crkvu kada ode. To je njen teren bio, pogotovo Sveti Arhangeli, velika širina, s obzirom vidite ovde kako je skučano. Vi ste se pokazali svih ovih godina kao veliki čovek. A šta je sa drugim ljudima u prizemnu? Jesu li smeli ili nisu hteli da budu ljudi? Oni su ljudi na neki način. Pod svoj način su ljudi. Ali ako gledaš pravo ono, koliko su ljudi, vidi se iz toga. Svaki se računa da je čovek. Svaki se računa čovek da je. I neće da odbije da nije čovek, ali koliko su, to je merilo. Vi ste se do prošle godine zvali Adem, a sada se zovete kako? Pa sad se zove Mada. Tako. A zašto ste primili hrišćanstvo, odnosno pravoslavlje? Pa pazi sada, mi smo bili neko vreme pravoslavci. Bili smo pod pritisak razne sile, Turaka i sve to onda. Ne, ono, u Turke ne prebacili. E, to je to. E. Krstio se na Svetog Iliju prošle godine. Vratio se svojim pradedovskim korenima, svoje veri. Adam ili Adem, svejedno. Je pre svega čovek, pa tek onda ostalo. A ostalo bi više Srba u Prizrenu da je bilo više Adema ili Adama. Jel se osjećate sada slobodno u Prizrenu? I dalje se ne osjećam. Ne osjećam onu slobodu. Duša kao da je vezana, verujte mi. Mnogo bi bilo lakše kad bi se bar stotinak Srba vratilo u grad. Odmah bi bila drugačija. Drugačiji bi duh bio u gradu. Ja bar tako verujem.
Srbi koji su ostali u Prizrenu se ne vide i ne čuju. U ovo doba godine magle i mrak rano pohode Prizren. Da ih ne bi progutao mrak, 10.000 Srba iz Prizrena otišlo je s maglom jednog sumraka 1999. godine. Nakon toga, Prizrenu nije svanulo, iako su mnogi mislili da hoće. Onim preostalim Srbima, a ima ih 18 u nekadašnjem Dušanovom Carigradu, potpuno je svejedno hoće li svanuti ili ne. Oni i onako žive u mraku i sa maglom u duši. Iznad Prizrena, ali i Štrpca i Tetova uziže se Šara, planina koja se proteže u dve države. Šara već vekovima hrani i ljude i brojna stada u Srbiji i Makedoniji, koje podjednako svojataju i šarsku ovcu, i šarski sir, i šar planinca po kojima je znana ova planina. Jedna je Šara na Zemaljskoj šari i po lepoti i po prirodnim bogatstvima. Šara je muzej ledenog doba pod otvorenim nebom. 15 ledničkih jezera ima ova planina i brojne izvore. Šara je izuzetno bogata vodom. A kakav je kvalitet vode? To je planina koja je najbogatija sa vodom i na Šari ima takih izvora da vi ne možete tri gutlja vode da popijete koliko je to hladna, čista i lepa, pitka voda. I u početku su internacionalci koji su ovde bili uglavnom flaširanu vodu koristili, sve dok nisu uzeli uzorak ove vode i poneli i videli da je ovo mnogo kvalitetnija. Šara je ogromna planina koja se rastegla u dve države. Srbiju i Makedoniju. Otprilike dužina je oko 100 km, znači odavde pa sve do Gostivara tamo u Makedoniji je oko 100 km, a širina je oko 20 km po nekoj grubo moje procene. Koliko ste od toga vi obišli pešice, znate li? Pa puno sam prošao Šar planinu, živao sam u Tetovu, tako da sam mnogo puta prešao planinu odavde. 8 sati peške je do Tetova. Isto toliko do Prizrena, isto toliko do Gostivara. Znači, Brod je kao centar nečega, odakle se za 8 časova stiže do Prizrena u ovom pravcu, do Tetova u suprotnom i isto tako do Gostivara je otprilike 8 sati je tako, ranije se konjima i peške išlo. Šara je krov Kosova i Metohije, planina sa preko 100 vrhova visokih 2000 metara i sa dosta onih iza 2500 metara. Najmanje ima 30, 40 sigurno koji su iznad 2500 metara. Koji je najviši vrh Šare? Najveći vrh Šare je Jezerska čuka i ona je Jaženačka jezerska čuka. Iznad tog jezera Ledničkog malo diže se jedan vrh koji se na 2624 metara. To je ujedno i stanište divokoza i uvek se sa njima sretnemo gore kad pođemo da obiđemo to jezerce i da se malo gore razladimo. Najviši vrh na makedonskoj strani Šare je Titov vrh sa 2747 metara nadmorske visine. Ovo je gola strana Šare iznad sela Brod, koju meštani zovu Krasota. Do one strane Šare, obrasle šumom, nisu mogli stići. Što zbog kiše, što zbog nepristupačnog terena, što zbog vremena. Šara je beskrajno prostranstvo koje vekovima hrani ne samo brojna stada, već i ljude. A šta vam je to u ruci? Evo, u ruci mi jedna pečurka puhara koja je izuzetno kvalitetna. I ovde kod nas je u izobilju ima ovo jedan manji primerak
Inače može biti. Koliki su onda veći, ja pa pitajem. Pa ima, evo, čak dođe jas, najveći našao 12,5 kilograma. Tako da je to stvarno bilo. I da smo jednu nedelju dana sa prijateljima to upražnjavali. Jedna pečurka dovoljna da nahrani 20 ljudi. To je puhara sa šare. Navali se šar planina, hajde i obori tri ovčara. Šara je više od pola godine prošarana brojnim stadima koja izdašno hrani. I ona ne pita čije su ovce, da li makedonske, albanske, goranske ili srpske. Tri ovčara, tri čobana, hajde tri ovčara, tri ovčara, tri čobana. Je li ovo vaše stado? Naše, naše. I koliko broji ovaca? Pa ima oko 350 komada ima. Ima li ko više u ovom kraju? Ima. Ima jedan, ima preko 500, 800 komada ima. Mi smo drugi pored ovde u selu. A to selo koje se ugnezilo ispod same šare zove se Brod. Većina ovdašnjih ovčara imaju bačila, odnosno katune na šari. A kada izlazite u proleće na bačila? U proleće, posle Đurđevdana izlazimo. A kada se vraćate? Vraćamo se tako negde oko Mitrovdana. Kada ne obezbede dovoljno sena za zimu, ovčari ostaju na šari i duže od Mitrovdana. Teramo ovce kad bude snega do koljena, kad bismo počeli da hranimo ovce, mislim u jesen, i doterujemo ih ovde i ovde ih čuvamo. Po ovakvom terenu? Po ovakvom brdu. Pa ovo je više teren za divokoze nego divokoze, za ovce. Divokoze, pa i naše su ovce malo slične kod divokoze, šarske ovce su. A ima li divokoza ovde? Ima, ima koliko hoćeš, ali danas nemamo divokoze. Zbog kiše? Zbog kiše, sigurno. I čovek je ovde ponekad kao divokoza, koja od ovih brda želi da otme što više da bi preživeo. I on i stada. Vidiš ono drvo gore? Da. Od ono drvo sve na niže, to sam sve to kosio ja. I skupljao za grebulja bi donio od ovo žuto drvo ovde. Vidiš ovo drveće žuto? Da, da. I tu sam tovario konji i pokraj reke nosio sam seno. Ali kad je bilo, mislim, stoke kad je bilo imano mnogo ovde. Pa sad, koja je to visina gore? Pa to je velika visina. Strmo je visina i kamene i koze, možda te ubiju, ali mora zimnica da se sprema. I tako. Zimnica za šarsku ovcu je seno, a za ljude ovo je glavna zimnica. Šarski sir, nadaleko čuven, kao što je čuveni pratilac stada na šari. Pas za koga se veruje da potiče sa drevnog Tibeta i da je stigao na Balkan sa legijama Aleksandra Velikog, šar planinac. Jesu li ovo pravi šarplaninci? Jesu, jesu. Ima i nešto i mešano, melezi. One zelene su pravi, ona... Otišla je malo naprana ruda, ona keruša, ona je mjeles malo. A ovi su pravi šarplaninci. I kakav je to pas? Je li veran, je li odavljan? Veran samo tako. Samo tako, 24 sata on je na noge. I tako. Je li dobar čuvar? Čuvar samo tako, šarplaninac. Čuven je on. Za čuvanje ovce samo tako. Je li hrabar pas? I hrabar. Imao sam više puta sukobe sa vukovima. Dva su vuka, mi se mu davili na mesto. I tako. Kako se ponaša u borbi? Ili ide do kraja? Ide do kraja, izdrži do kraja. Ili biti ili ne biti, takav je. U ovo doba godine pasiri se već povlače sa bačilom, odnosno katuna na šari. Pripreme za zimu već su u punom jeku. Treba obezbediti dovoljno ogreva za dane kada sneg dosegne do ramena, što je normalno za šaru. Ovde, u ovom podneblju, u ovom selu, znači, konj je bog, što bi se reklo. Svetinja, znači, bez njega vidite i sami. Evo. Znači, na njega se tovari drva,
ručno se kosi seno, sve na njega. Ovaj ko ima ovce ide u planinu, sve na konja. Uskoro će zima na šare. Goranci, koji znaju da gledaju u ovčju plečku i da iz nje čitaju, kažu da će prestojeća zima na šari biti duga i oštra. Ništa novo, ni neobično za šaru. Hvala što ste ovog puta bili uz kvadraturu kruga. Do iduće subote u isto vreme. Doviđenja.